E, ne, ne verujem, rekao sam mi sad u sobi svašta. Alo. Rekao sam mi da jadnica vređa majku, sestru, kao... Ukopa, brata, sve mi pomrli, bilo je 17.000 glumca, 3.000 koji je pratio stražu. Ja i Sandi i ti. Glumac je pratio stražu. Kažu 32.000. Lažu ostrogem. Ukopa, brata, svi mi pomrli, lažu.